Bože, patke se opet vežbam. Boda ja sedem ovde i da pojedem još jednu kofnu. Maja, hoćeš ti malo vosa? Vosa je zdravo. Nesu. Svi su ovako puno slatkiša. Moji. Maja, boje da pojediš sa mnom. Boje da pojediš iš sa mnom. Kojka tota. Nevatno da se Maja da pojede sama. Zašto je nevatno? Baš su sama da pojedem. Maja, nije zdravo da sama pojedeš toliko totu. E pa ja mislim da ono tvoje vežbane glupo. Kakva mi je ovo stomašina? Jao, šta mi se ovo desio? Da sam se ovako ugojila zbog ovih slatkiša i toti. Imam ideju. Patkise! Šta je bio, Maja? Patkise, pogledaj na šta išim. Pomozi mi da smišam. Hoću, ajmo sve da me slušaš i da vežbaš kao ja. Ajmo. Hvati, Patkise. Što je ovo teško. Patkise, koliko još? Ajde, možeš još. Mogu bolje jednu kofnu? Ne, nikako. Ja sam mislila sam opet zgodna. Patkise, hvala ti što si mi pomaga da smisam. Nemo na svemu, Maja. Hvala. Hajde da je podajemo. Eto vidite, drugari, da nije dobro da puno jedete slatkiša. Zato je bolje da vežbate, šetate i da jedete zdravo, voće i povrće. Ćao, drugari!